Zdravo, Saveta. A, pa vidim da si počela da razmišljaš o tome što sam ti predložio, a? Razvijaš onako virtualna prijateljstva preko interneta. Si našla nešto, a? Vidi. Čekaj. Turistički aranžmani za Napolj. Čekaj, bre, Saveta. Pa zar ne misliš da je malo rano da razmišljaš o sledećoj godini, a? Ja znam, ali samo gledam, Luka. Pogledaj, zar ne izgleda kao raj? A slušaj ovo, klima u Napolju je sredozemna, što znači da su leta duga, topla i suva. A ima i kulturnih znamenitosti. Ima Kraljev dvor, ima Novi zamak, ima galerija Umberto, na primer. Božanstven. Pa šta znam, onako. Dobro, znaš ti da je u Napolju najstarija pizzerija na svetu? Ovaj grad se smatra postojbinom pice, pa ti vidi. Da, i mafije. Jeli, Saveta, ti meni predlažeš možda neki vikend u Italiji, a? Joj, samo kad zamislim što dalje od ove gradske vreve, onda onako romantične šetnje, pa vina. Pristajem. Idemo, a? Smanji doživljaj, samo gledam, Luka. A tebe ne bi vodila da si mi poslednji. Mene ne bi vodila, a? Evo, pitaj koga hoćeš, ja sam ti, bre, pravi čovjek za izlaske, za žurke, za provode, a ti ne bi me vodila. Ne bi te vodila, nema. Slušaj, Luka, znaš ti šta je definicija odmora? Ajde baš da se... Čovek ode negde da se rastereti, da se odmori od svega, što uključuje i tebe. Možda tebe čak na prvo mesto. Jest. Meni je propao ceo ovaj poslednji odmor i džabe mi što sam prosvetni radnik i što imam 2 meseca raspusta kad ga provodim u Beogradu. Pa sad ću ja lepo svoj sledeći odmor da organizujem na vreme. Vidim ti da lebdiš tako, a? Napolju, Italija. Si ti nešto spremila za ručak? Ima goveđe supa i torta napolitana. Znači, baš te inspiriš ovo Italije i Napolje, a? Pa lepo, nego kad planiramo da idemo? Pa za tebe, Dušo, ne znam, ali ja idem u julu 2011. godine. Samo me gledaj. Si ti zezaš, stvarno? Rezervišeš? Dobro, malo se raspitujem. Odlične. Jeli, Saveta, ti si već u Napolju? Jel vidiš mene negde u blizini? Tu negde. Možda. Pa vidiš, znao sam da ćeš da me povedeš. Pa ne možeš ti bez mene, nema šanse.